Ona je na svom drugom koncertu u Zagrebu pokazala šta znače prave emocije. Jedna od naših najvećih zvezda sa domaće scene, Dragana Mirković, napunila je arenu u Zagrebu i oduševila fanove svojim glasom, ali i scenskom pojavom. Kako je već ranije najavila, folkerka će odustati od celokupne zarade sa koncerata i donirati 20.000 evra nezbrinutoj deci iz doma u Nazorovoj. Divno je videti već vas ponovo opet. Hvala vam što ste sa mnom večeras da podelite moje emocije, radost i ljubav koju nosim u sebi 40 godina. Ne mogu da opišem svoju ljubav prema vama, rekla je Dragana na početku spektakla. Publika je pevala zajedno sa pevačicom skoro 4 sata sa oko 60 dobro poznatih hitova na repertoaru. I tako je obeležila 40-godišnju karijeru svojim pesmama. Inače, za proslavu velikog jubileja sa hrvatskom publikom, Dragana se potrudila oko svakog detalja. Veliki broj plesača, vrhunska produkcija i posebni stilovi dodatno su uveličali muzički spektakl. Zbog prevelike količine ljubavi koju je dala publika na koncertu, Dragana Mirković se rasplakala i tako rasula na komadi.